Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako do sada to niste učinili, kliknite na dugme subscribe na kanale Profa Podcast i Profa Podcast 2 da biste vidjeli ovakve i slične intervjue i u budućnosti. Moj gost, jako cenjen gost, Goran Potkonjak, većini vama poznat. Inače, Goran je inicijator Slobodnog univerziteta Srbije, metafizičar i vokalni umetnik. Ostavit ću linkove dole u opisu. Prvi link dole bit će link do sajta Gorana Potkonjaka, tako da možete da postite taj sajt, a ostavit ću i njegove YouTube kanale, Slobodni univerzitet Srbije i druge njegove kanale, gde je isto i Goran Potkonjak i Spiral YouTube. A ispod tih linkova ostavit ću moje društvene mreže, tako da možete da me zapratite, naročito ovaj Cenzure bez profa, Viber i Telegram grupe, zato što tu objavljujem sljedeća gostovanja i sljedeća okupljanja. Malo čas pre nego što smo počeli emisiju, Goran i ja smo baš o tome malo prokomentarisali da bi možda bilo dobro da nas poseti ovde u Niš, da bude naš gost, a mi da budemo njegovi gosti ovde na njegovom predavanju. To bi bilo super. Gorane, izvinjavam se na malo podužem uvodu, drago mi je da se ponovo čujemo i vidimo i konačno da snimimo ovaj intervju na koji čekam nekoliko meseci. Evo, drago mi je da to upravo realizujemo. Mislim da će biti jako zanimljiv i koristan intervju, tako da eto, savjetujem da svi ostanete sa nama do kraja. Gorane, hvala još jednom i dobrodošao. Hvala Miloše na pozivu. Ja se izvinjavam što eto, gledalci su čekali 6 meseci, no što smo se dogovorili da ćemo vrlo brzo uraditi nakon prošlog intervjua, ali okolnosti nisu dozvolile. Međutim, sad ćemo da radimo veliki intervju, pa možda i u dva dela da ga spakujemo, tako da će biti nadoknađeno sve ono što je trebalo da se čuje ranije. A najbitnije je bit će to dobro, to sam siguran. Nadam se. Evo, moje prvo pitanje, Gorane, je da li čovek ima šansu da sam otkrije istinu? Evo, danas u ovom svetu kada je bombardovan svim ovim dezinformacijama i to bukvalno na svakom koraku. Pa, nezgodno i teško pitanje. Istina, šta je istina uopšte? Ako krenemo u onom smislu da to mora da bude nešto što je apsolutno, što je potpuno, onda je odgovor naravno ne, ne može, jer nikada ne možemo ni za šta znati potpuno sve. Ali ja obično kažem ono što je Krišnamurti rekao, nije toliko bitno otkriti šta je istina. Mnogo je bitnije otkriti šta nije istina. Dakle, da se koliko možemo približimo tome šta je istina, a to možemo uraditi kroz preispitivanje. Preispitivanje je obavezno, ali naravno i istraživanje. Ali istraživanje koje se ne svodi na zvanične izvore, jer onda ništa niste istražili. Ako ja recimo sumnjam u istoriju i krenem da istražujem istoriju, a čitam knjige koje su pisali profesori, učitelji, onih koji su mi predavali istoriju, onda ništa nismo postigli. Dakle, mora se doći do alternativnih izvora, a to je teško. Tako da i preispitivanje nije baš tako lako. Postoji mogućnost da se oseti istina, ne da se zna, ali da se oseti istina intuitivno, bez posjedovanja znanja. Ali da bi osjećaj bio, da kažem, čist, mi se prvo moramo očistiti od programa, od stečenih predrasuda, uverenja, identifikacija koje su nam naturene. To uopšte nije jednostavno. Naravno, u tome nas sprečavaju indoktrinacije sa kojima smo se srodili. Roditelji, recimo, moraju da vaspitavaju decu na pravi način, ali niko ne shvata da je problem u tome što roditelje niko nije naučio kako da vaspitavaju decu ispravno. Oni su tako samo prepušteni i smatraju da su deca njihovo vlasništvo, oni mogu da rade sa svojom decom šta hoće i tako dalje. To je druga tema. YouTube, na primjer, je pružio dosta alternativnih izvora. Međutim, on je pribegao, da kažemo, trovanju informacija, to zovem. Pribegao je posebnom vidu cenzure, kako bi se prave informacije utopile u obilje budalaštine. A to je da se, recimo, svima dozvoli sloboda govora, što je dobro. Ali sa sobom nosi i taj nedostatak
vrednostnog kriterijuma, pa tako je YouTube postao galerija ludaka danas, što je zapravo elegantniji vid cenzure kvalitetnih sadržaja, za razliku od recimo blokiranja sadržaja strajkovima. Jer kada čovjeku recimo uništite vrednostni kriterijum, džabe što mu date na izvolite šta god hoćeš, on ne ume da prepozna šta je bitno, šta nije bitno. I onda je izgubljen u moru bespotrebnih lažnih informacija koje prati. Tako da, zato se, kažem, kontaminira informativni prostor svakojakim šundom. Bombardovanje glupostima kojima vam odvlače pažnju od bitnih stvari. Ja sam na neki način, evo da kažem i to, završio svoju životnu fazu buđenja ljudi dokazivanjem. Sada sam samo okrenut onima koji su već prilično otvoreni za dalja znanja. Što kaže Duško Radović, nikome se ništa ne može dokazati. Svako je srećan i nesrećan samo po sopstvenom mišljenju. Ja sam se poprilično namučio i na neki način bespotrebno istrošio da nekom nešto dokazujem kome nije dato, koji to ne može ili ne želi da prihvati. I onda sam se povukao i komuniciram samo sa zdravorazumnim ljudima koji su budni i koji su u stanju da razlikuju, kako je kažem, ludaka od onih koji su inventivni, koji su kreativnog duha i koji im posjeduju pravo znanje. Nekada je tu razliku zaista teško primetiti, jer znaš šta, nije dovoljno slušati šta neko govori, nego uključiti i taj osjećaj, tu intuiciju, da bi znao da li te tu čeka istina ili ne. Jer široka javnost je, kako bih rekao, prepuna isfrustriranih ljudi kojima je komunikacija, naročito s publikom, terapija. A ja nisam terapeut. Setim se uvek Marka Twaina koji je jednu neprijatnu stvar takođe rekao, ali istinu to. Kaže, ne raspravljaj se sa budalom, jer ljudi možda neće primetiti razliku. Zašto? Pa zato što kad se raspravljate sa budalom, da biste uopšte mogli da se raspravljate, vi morate se spustiti na nivo budala. A kada govorite na nivou budale, kako neko spolja može da vas razlikuje od budala? Budalu prosto nije moguće napraviti budalo. On je formirana ličnost. Tako da, eto, došao sam u fazu, iskreno da kažem, da što više znam, manje objašnjavam. A kada, recimo, želim zabavu, druženje, onda priredim teatarski muzički šou ili kroz umetničku igru pobudim neke druge senzacije i onda i zabavu i razbibrigu dam publici. Ja sam, evo da kažem još samo i to, uveren da je svima jasno da je danas pomodni trend duhovnost kao hobi. To je interesantno. Mnogi ljudi se bave pitanjima duhovnosti, ali kao hobi. Uopšte im ne pada na pamet da oni sad to nešto suštinski promene kod sebe, nego je to zanimljiva kao tema. Kao što je, ne znam, nekad trend kulinarstvo, pa svi hoćemo da budemo kuvari. Prosto, ili IT i tehnologije. Iz tog razloga sam odlučio da pokrenem, evo sad prvi put to javno kažem, prvi univerzitet za metafiziku na svetu. Najpre će to biti u obliku kursa koji neće moći da pohađaju svi. To specijalno kažem da neko ne pomisli da je to zbog novca, jer čak i ako ponude milione, koliki god je novac u pitanju, prosto to nije namenjeno svima, oni neće biti prihvaćeni. Samo prvi opšti nivo je prilika za sve, a svi ostali nivoi praktikovanja metafizike su rezervisani samo za one koji iskreno tragaju i razumeju vrednost tih znanja. I postojaće test koji ću ja napraviti, koji će to isfiltrirati. Biće internacionalno, dakle mogu se prijaviti iz celog sveta. E sada, ovo se bukvalno nadovezuje, možda si delimično dao i odgovor na ovo pitanje, ali evo, da li postoje ljudi koji ne mogu da razumiju istinu kada im se na nju ukaže i sa kim je najteže razgovarati? Ti si pomenuo da se mora spustiti na nivo budale, da njemu nešto dokažeš. Pa da, u suštini, ako je svest podignuta, ako je svest već visoko, on već zna da nema razloga za spuštanje. Nema spuštanja.
E pa ja nisam bio na tom nivou. Ja sam mislio da svakom čoveku ako lepo razložno nešto objasniš, iznoziš činjenice, da možeš da ga ubediš. Ma Međutim, da, ma da. shvatio sam da je to nemoguće. Nemoguće. Samo onima kojima je već dato da ukapiraju, koji već nešto znaju, ti ćeš njih lako da još dopuniš. Pa ja sam Onaj ko ne do želi. skoro sam se ubeđivao i sa najbližima mojim, pa mi je krivo što oni to ne E, shvate, isto, isto, isto. pa da. Jer ja, čak, šta se desi? Za osobe do kojih mi je stalo da to najviše razume, recimo oni ne razume, a razume neko ko ni ne poznaje. I onda shvatiš da srodnost ne možeš ti da biraš po tim pitanjima, nego kako ti namesti kosmos, odnosno svest. E, šta si pitao, samo molim Pa te. da, sa kim je najteže razgovarati i da li postoje ljudi koji ono nema šanse da im dokažeš i pokažeš istinu? Fantastično pitanje. Znaš kako ja na to gledam? Postoje za mene tri vrste ljudi. Oni koji razumiju stvari na pravi način. Drugi su oni koji shvate kad im se objasni. I treći koji nikada ne shvate. Čak ni kad im se objasni, ni kad im se nacrta, ni kada čak dožive na svojoj koži. E, meni lično je najteže da pričam sa zakucanim vernikom. Jer je on zakucan. To slepilo je najgore. Možete pričati sa lažovima, možete sa prevarantima, kriminalcima, zločincima, glupima, primitivcima, ali sa verskim fanatikom nema svrhe. Kako da polemišete ako, recimo, on ne ostavlja ni najmanju mogućnost da možda nije u pravu? Nema nikako. Tu nema dijaloga. Koliko god razumne činjenice im izneli, oni će ih samo odbaciti i preći preko njih ako se to kosi sa njihovom verom. Najviše se zato insistira na verskoj identifikaciji, što je ona najjača, više nego na nacionalnoj. Jer se verska identifikacija vezuje za autoritet nad autoritetima, za najviši autoritet, to je Bog. E kad ti vežeš, ne znam, za cara ili predsednika ili nije bitno, nekog čoveka, koliko god on bio velik, ipak je on samo čovek, ali kad se vežeš za Boga, kad misliš da to u ime Tvorca nešto radiš, da će te on štititi ako ti zastupaš njega, to je naša strašna snaga. I to je velika uteha tim ljudima. Oni misle da su sigurni, sigurnost osjećaju. A izmanipulisan vernik je najveća prepreka zdravom razumu. To se da kažem, sistematski najžešće podgreva, jer može da izazove u stvari najkrvavije sukobe. Moraš imati u vidu, recimo, da vernici nisu samo religiozni ljudi. Ja sam juče na predavanju, baš posle predavanja, pričao sa jednim čovekom. Može i naučnik biti vernik i verovati u ono sa čim se identifikovao. Često, prosto oni nisu ni svesni da su i oni vernici. Ateista, na primer, koji veruje u neku ideologiju, je isto vernik. Ako ne kritički brani ono što je za njega istina, on je u istoj situaciji, ne mora da bude reč o verniku religioznom ili teološkoj nekoj, kako kažem, pravcu. Svaki raskol u mišljenjima, recimo, po pitanju ideologije, na primer, ili čak i u identitet Boga, se, ako si primetio, namerno dopušta. Je li tako? Dopušta se da muslimani veruju da je Allah Bog. Da jevrejima se dopušta da oni veruju da je Jehova Bog. Hrišćanima da... Znači, svako, nekako imaju toleranciju. Ja sam se uvijek pitao, čekaj, čekaj, ali to nešto nije u redu. Treba da kažem, ako su zaverenici, da gaje konfliktna stanja i odnose. Međutim, dozvoljeno je svima da veruju u šta god hoće. Kogod je tvorac, pazite, najbitnije pitanje, ko je tvorac sveta, svemira, dozvoljava se svima da veruju u šta god hoće. Za ovog je tvorac ovaj, za ovog je tvorac onaj. Kao da to nije važno pitanje. I tu je tolerancija na najvišem nivou. Dopušta se. Od gej populacije do veroispovesti. Sem u jednu stvar. Da je zemlja ravna. E, ta sloboda verovanja se ne toleriše.
Što kad to nije tako važno? Pa ne treba biti mnogo pametan pa shvatiti zašto je to tako. Ali neću sada o tome da pričam, to ćemo kasnije. Hteo sam da ne zaborim vezano za ovo tvoje pitanje. Programiranje je usmereno na dve osnovne vrste vernika. Prvo na one koji veri pristupaju emotivno, koji oni obično sve posmatraju površno. Sve im je crno-belo i skloni su u generalizaciji. I drugi tip, to su one koji veri pristupaju intelektualno, filozofski, koji mogu sve da ti objasne, koji znaju, koji umom rasuđuju pa su došli do toga, ali to onda nije vera. To onda vera je iracionalna, tako. Međutim, oni koji ne pripadaju ovim kategorijama su oni pravi ljudi, ali su oni manjini. Meni je dugo trebalo, iskreno da budem, da otkrijem šta je to u ljudima kada su recimo van crkve potpuno normalni, obični, inteligentni, dobri ljudi. Ali ti isti ljudi kada su u crkvi, recimo, posmatrao sam ljude i na pravoslavnim liturgijama, i na katoličkim misama, i na evangelističkim skupovima, kao da imaju suženje svesti. Kao da im neko popije mozak i oni, kako bih rekao, postanu potpuno hipnotisani. Potpuno nekritički, bez zrnca sumnje, veruju ono šta im, recimo, sveštenik ili svešteno lice, pastor, šta god, propagira kao da je Božja reč. I to mi je bio čudestan fenomen. Da se odjedan puta promene ljudi kad uđu u te hramove. Dok nisam otkrio šta je svima njima zajedničko. Svi imaju izražene strahove. Oni grozničavo veruju, jer im je to slamka za koju se drže u životu. I ako im vi oduzmete jedino što za njih predstavlja spas, poslednju nadu koju vide u Bogu, što je u redu, ali oni poistovećuju Boga sa Biblijom i sa sveštenicima i sa crkvom kao institucijom, što je pogrešno. Dakle, onda su oni spremni da vam se suprotstave i da to brane po cenu života. E, zato su toliko vezani, iz straha. Oni ne žele u stvari da slušaju nekoga ko bi im uneo crv sumnje, jer im je lakše da budu u iluziji koja im bar daje, kako bi rekao, privid sigurnosti. A to crkve zloupotrebljavaju. Zato ima puno vernika koji veruju, recimo, u lažne isceljitelje. A crkva, iskreno da budem, evo, možeš da proveriš ako nisi video, na internetu ima. Svaka crkva na zapadu, pogotovo u Americi, a ima ih tamo milion, i svi do jednog su prevaranti. Ti koji su neki veliki iscelitelji. Kako ovi navodni iscelitelji zaluđuju vernike? Pa to je Miloše, to je veća masa nego na stadionima kod nas. To ne možeš da veruješ. Ja nisam mogao da verujem dok sam gledao kako je moguće toliko lako manipulisati vernicima. To je totalno anesteziranje, pomračenje svesti. Ljudi to nisu videli, imate na internetu, možete pogledati. Eto, recimo, to je to apropo s kim mogu i s kim ne mogu da se ubeđujem. Da. Pa, Ošo je bio jedan od njih. Mnogi su mu verovali i bili tako slepi. Ajde, kažemo, taj istočnjak, to je malo tako mistično o njima i verovali su da ima moć i tako. Pa znaš kako, Ošo je, ali Ošo je nešto drugo. Ošo je, jeste da je njemu isto godilo ego da bude u centru pažnje kao Muđiju i kao svim ovim indijskim guruima koji idu na zapad i tako dalje. Čim on ima tron na kom sedi i ti znaš koliko je sati. Ali je stvar u tome što je njegovo učenje, loše je što je on ostavljao lični utisak. Da ličnost njegova treba da te pleni. Ali ono što je on govorio, jako velike mudrosti on znao da govori, zato što to nisu njegove bile. Tako. Ne znam da li znaš, on imao najveću biblioteku ezoterijsku na svetu, koja i danas postoji. Govorio on prave stvari, ali delom je na kraju pokazao da nije on to što je govorio. Pa da, ali nije to bitno. Zašto je bitno da on bude? Ti slušaš što kaže. Tako. Znaš, to je kao, ne znam, ja se drogiram, ali govorim ti, nemoj ti da se drogiraš. I ti sad kažeš, on se drogira. Pa dobro, ne moraš da mi ti koristi ovo što ti ja govorim za tvoje dobro. To što ja nisam sposoban pa moram da se drogiram, to je moj problem.
A nemoj sad ti da odbacuješ to što ja kažem, zato Da, što da, se da. ja drogiram, razumeš? Jeste, jeste. Znaš. Krišnamurtija si pomenuo, ja sam ga jutros slušao, juče, prekjuče, nakjuče. Svaki dan odvojim, mislim ne odvojim, nego prosto uz doručak, uz ručak, tako slušam 20-30 minuta. Legendaran je. I one razgovore sa raznim doktorima nauka, profesorima. Jesi gledao sa Bomom kad je pričao? Sa kim? Sa Bomom, kvantnim Ni, fizičarom. nisam to gledao. Pogledat ću. Ali Krišnamurti je stvarno ono Jeste. Veličina, duhovna. Eto, recimo, on je odbacio sve ono što nije odbacio ni Maharishi Mahesh Da. Yogi, ni Osho. On je, njemu je, kako se zove ova naslednica Blavatske, što, Annie Besant. Annie Besant mu je dala kompletno celu logistiku, celu svoju organizaciju, takozvani teozofski ovaj pokret, koji je bio izuzetno bogat, po svetu su imali ogromne imanja i tako dalje, palate, da on vodi, jer je smatrala da on novi Buda. I on je sve to rasprodao, bukvalno sve, i rekao, ne, 27. ili tu negde god, 8. 9. godine. On je bio mlad, či mogao je da napravi imperiju. Ne, nije hteo. Rekao, ne želim ja da budem nikakav vođa, nisam, ja sam govornik. On je za sebe govorio, ja sam govornik. Ne, ja sam Da, da. gospodin, ja sam guru, ja sam, ne, ja sam govornik. U prevodu niko i ništa. Da, da, da. Super, super. Pa vidi, vidi se to, čuje se po glasu njegov. Evo ovako, sad imam dva pitanja u sklopu jednog, vezano za ove negativne naslove i mračne predikcije, kojih je dosta u posljednje vreme i da, to su negde bili i neki naslovi mojih videa. I evo, zanima me tvoje viđenje sledećeg. Ja sam to pričao dosta i u komentarima odgovarao ljudima i evo, znam i kažem to što mi zameraju u pravu su. Ali evo, da čujete i ovako neko drugo malo mišljenje iz mog ugla. Dakle, znamo da 10 puta veću preglednost ima video koji ima malo negativni naziv. I to, tu, ajde da kažemo, taktiku koriste svi ovakvi informatorski mediji koje nije briga za podizanje svesti. Njima, baš naprotiv, njima treba, trebaju im ljudi koji će imati jako nisku svest da bi mogli da manipulišu njima i tako. Dok u mojim videima, kao što i ovaj, upravo govorimo o tome kako da se ta svest malo podigne. Tako da, pa i ti neki koji su niže svesti, kliknu na takav, ajde kažemo, negativni naslov, možda im neki kliker proradi. Tako da možda se neko i probudi. U etar ostaje taj negativni naziv videa, ali onog trenutka kad se klikne, kad krene da gleda, tu, je, tu su neke pozitivnije dosta vode. To je s jedne strane. S druge strane, u moju odbranu tu govorim da onaj koji je već svestan, on će pratiti Gorana Potkonjaka, on će pratiti Profu iz razloga što on to voli. On je svesno to odabrao. Njega neće izmanipulisati ni negativni, ni pozitivni naslov. On će prosto kliknuti zato što to osjeća i to, to ga radi. To prosto, to, on to zna i eto, svestan je. Tako da, što se tiče onih nesvesnih, e tu opet možda se neko i probudi. To kažem u negde u svoju odbranu. Tome, zanima me šta misliš o tome i sad će biti mnogo da pređem i na ovaj drugi deo istog pitanja. Takođe ti negativni maslovi i te mračne predikcije. Da li otvaraju mogućnost da se desi upravo nešto suprotno? Jer tek bi onda efekat iznenađenja imao smisla. Znači, kakve su ti misli, takav je život i ko se fokusira na mračno, taj mrak i dobija. Ali da bi znao da si na svetlu, prethodno moraš saznati kako je kad si u mraku i na taj način eto, se podstiče jedan novi ciklus na bolje. Eto, šta misliš o svemu ovo što sam sad rekao? Pa pazi, sve što si se opravdao onako temeljno. Pa pazi, ja gledam na to dvojako. Zavisi iz koje perspektive. Ako pričamo o metafizičkoj perspektivi, to je potpuno jedan odgovor. Ako govorimo na ovom racionalnom nivou, to je potpuno drugi odgovor. Pretpostavljam da me ti pitaš na ovom racionalnom odgovoru.
Ja svakako smatram da da ti ne možeš da znaš kako će na nekog delovati neki naslov ili neka emisija. I da Da, morao da imaš... oba nivoa me zanimaju, a više ovaj duhovni, da. E, onda reću ti taj. Ali da kažem prvo Da, ovaj da, da. niži nivo. Dakle, racionalno gledano, ako ti činiš non-stop neke loše stvari, uglavnom će to imati efekat loš. Znači, ako puštaš loše sadržaje umesto neke dobre sadržaje, bez obzira da li ti od toga živiš ili ne, svakako ćeš ti sve više i više praviti utisak da to ljudi vole i ljudi koji nisu određeni, oni će gledati da se ukalupe u ono što masa vole. Umesto da obrneš to, da prosto suzbijaš u korenu to, da praviš drugo nešto, jeste da ćeš imati manji broj pregleda, ali ćeš činiti više dobra dela. Znači, u prevodu, na svoju štetu bi činio dobra dela. Međutim, ako gledamo na metafizičkom nivou, znači imaš odgovornost, ajde da kažemo, ne, ja ne mislim da nemaš odgovornost. Iako ima i logike to što si i ti rekao. Međutim, ako gledamo na metafizičkom nivou, potpuno je sve jedno šta ko radi. Ti nećeš moći ni dobrim emisijama, ni lošim emisijama da promeniš onom ko treba da ide na lošu stranu ili na dobru stranu. Jer on to ide zbog sebe. Njemu je to, kako kažem, karmički plan. Nikakav uticaj ti ne možeš da imaš na njega. Jer mi po horizontali ne utičemo jedan na druge ljude. Samo vertikala utiče. Znači, ako duh, da kažemo, kako kažu Boži ili ti sveti, siđe na tebe i otvori ti nešto, to je jedino što može da te pokrene da se probudiš. Ne može da čovek ubediti ničim. Tako da mi imamo iluziju da utičemo jedni na druge i onda laskamo sebi, utičemo pozitivno. Obično kad meni dođu, kažu, pa koliko si mi promenio život, pa ti nemaš pojma, meni se to dešava redom. Meni je drago da ja to čujem jer on tako misli. Ali ja znam i često i kažem, nisam ja tome doprinio, ja sam samo sredstvo, alat. Da nisam ja, bio bi neko drugi, jer tebe svest namešta da to bude. Pitanje je zašto nije namestilo nekom drugom, jer mu nije dato. Tako da u prevodu, to te još više abolira, ova metafizička perspektiva. Jer ti u stvari šta god radiš, radiš to sebi. To će se tebi vratiti. A to da si ti napravio štetu drugim ljudima ili nisi, to nema nikakve veze. Tako da ima istine i onom što je engleski diplomata u 19. veku rekao, najveći krivci za zločine su dobri ljudi koji nisu učinili ništa da spreče zločine. Sad, apropo ovog drugog što si rekao, negativni naslovi. Pa znaš kako, nisu svi baš negativni. Evo recimo, mene je baš pre par meseci obradovala jedna optimistička vest. Da je dodeljena nagrada za najhumaniju čoveka i dela u Srbiji. Željku Mitroviću i nagradu mu je uručio Matija Bećković. Koji svakako ne bi pogrešio, jer on ni u jednom režimu ne čini nešto nedostojno ili neadekvatno. Ali nije strašno to, nego što bi svi koji kritikuju recimo Željka uradili isto da se bave biznisom, to je trgovina. Jer ako je šund profitabilan, kao što si ti malo pre rekao, a čovek misli na svoj interes i otako bavi se time, isto kao što bi svako drugi, on to radi zbog koristi za profit. Tako? I proizvođači hrane ili garderobe takođe to radi. Isto kao i ti ili vi koji radite taj kanale koji se trudite da imate što veći broj pregleda, pa stavljate te senzacionalističke negativne naslove, ili zovete u goste 90% ljudi koji pričaju tako svoje neke budalaštine, jer od toga i živite. Ali svi ste vi, odnosno svi smo mi Željko Mitrović. I ko je bez tog greha, neka prvi baci kamen. E, to je ono što je tragično. Jer, pazi, niko nas ne tera da gledamo Pink ili da kupujemo u McDonald'su ili pijemo Coca-Cola. Tako. A onda kažu, oni nam truju decu tim sadržajima. Pa jeste, ali šta ste vi učinili da to sprečite? Jeste li vi svojim primjerom pokazali da ne treba to da rade, da je štetno? A ako i vi jeste, a nije okolina, vi ste ostavili decu u školi, pa kažu, pa ali drugari su ih navukli. Izvuci da ti škole. Aha, bitnija ti je škola nego da... E pa dobro, onda. Znači, kladio si se. Tako da, roditelji uglavnom pokazuju deci da se u tom svetu profita treba prilagoditi tržišnim vrednostima da bi opstao i onda im je krivo što su im deca postali idioti. Pa znaš, e pa sami ste tome doprinuli. Tako da generalno ljudi ne umeju da razlikuju, to sam rekao na početku i ja smatram to najvažnije, ne umeju da razlikuju bitno od nebitnog, jer im je urušen vrednostni kriterij. Oni ne znaju šta je bitno.
Oni misle da je bitno obogatiti se. E onda znamo sve šta je važno, tako? Ako biznismen kaže kako sam se obogatio ili kako guru neki, life coach, kako dođem do par, to će se gledati, tako? E sad, oni koji znaju da je strah glavni u čoveku, e, oni su, kao što si ti rekao za kanal, negativni naslovi. I onda ih time privuči. Kaže, sad setih se, kaže je neki mudri analitičar. Kada je bila ova aktuelna priča o Parizer, znaš što je, kaže, predsjednik time vređa svoj narod. Pritom, niko vas ne tera i ne morate da jedete Parizer, tako. I sad, šta tu meni, recimo, zasmetao? Predsjednik, kaže, vređa svoj narod što nudi Parizer. A njega ne vređa, na primjer, kad mu kažu da nema chemtrailsova, kad mu pustaju šund na svim kanalima televizije, kad rade nekompetentni ljudi na radnim mestima i to na visokim funkcijama, kada ga lažu za, recimo, razloge poskupljenja proizvoda, kada ih obmanjuju za zdravstvene, recimo, mere ili ekonomske, kada država štiti kriminalce za zakonski, recimo, da pljačkaju građane, kada im govore lažnu istoriju, kada crkva glumi brigu o narodu. E, to ih nešto ne vređa, ali Parizer ih vređa. Znači, ne vređa ga kada državne televizije kažu kako ono, vaše je pravo da znate. A istina je upravo suprotna. Pa onda recimo kompanije za mobilnu telefoniju. Oni kažu, mi smo tu zbog vas. I dok ne potpišete ugovor, oni su zaista tu zbog vas. Prema vama su ljubazni, imate utisak da vas poštuju. A probajte da samo im ne platite jedan mjesec račun. Recimo, sprečeni ste, ne možete. Nema veze što ste plaćali svaki put redovno. I vidjet ćete njihovo pravo lice. Ne vređa ih, znači, što, na primjer, većina građana ne može da računa na hitnu pomoć kada je život starih ljudi i penzionera u pitanju. Pod izgovorom nemamo dovoljno vozila i ljudi. Ali država ima dovoljno vozila i ljudi da patroliraju komunalci i pišu parking servis kazne. E, svega to ne vređa, ali Parizer ga vređa. Svata šta je poenta, šta hoću da kažem. Znači, evo, znaš li ti, na primjer, koliki se profit samo ubira na putarini godišnje? Probaj da izračunaš. Stotine dinara za svaki auto, par hiljada za svaki kamion, puta broj vozila dnevno na naplatnim rampama, ili recimo kada podignu cenu u supermarketima nekog proizvoda, samo za par dinara. Ili ono za okruživanje na veću cifru. Pa ljudi nisu svesni koliki je to profit. A još manje gde to ide. Ali da režim ono kao, neću pravim follow me, a šta, meni znači 2 dinara. Kao što ljudi ne znaju, recimo, da je najveća deponija smeća na svetu kod nas, u blizini Beograda, u Vinči. Znaš, većina misli da mi živimo zapravo u stabilnom, normalnom svetu u kome su samo pojedinci ludi ljudi. A zapravo živimo u gotovo totalno izopačnom svetu, gde ludaci, psihopate i primitivci vode glavnu reč. I to nije sad neko specijalno, to je uvijek bilo. Još je Cezar rekao, kada bi ljudi znali sa koliko malo pameti se vlada, do jutra bi nas pobili. To je još Cezar rekao, a to je prvi vek pre nove ere. Dakle, od najmanjih stvari kojima smo učeni, do krupnih i značajnih stvari, društvo je koncipirano prema izopačenim vrednostnim kriterijumima i tako stvaraju zapravo zaglupljene, što ti kažeš, tendencija da se stvaraju zaglupljeni loši ljudi, vrlo planski. Dobra vest je da bi se to stanje, iako je tragično, za par godina u 90% populacije moglo okrenuti i postati zlatnog doba. Ako bi se isključili ti štetni programe. Da, pa ja sam u suštini već posljednjih pola godine prilično to promenio, ublažio i dosta, ajde, krenuo ka pozitivi što se tiče naslova. Content, sadržaj mi je uvek nastojao pozitivi.
Dobro, bilo je tu nekih upozorenja, bit će rat tu, bit će ovo ovde, bolje napustite zapadnu Evropu i tako dalje. Ali ne vidim ni tu nešto loše, jer stvarno evo vidimo gde sada ide zapadna Evropa, da je tu stvarno kreće sve veći i veći haos. Ali dobro, vidjet ćemo, pa valjda ako raste svest, to će sve da se menja. Da, sad čitam Vatrenu Bibliju i baš kaže, Vanga još to preskazala, o tome pričala i Helena Rerih, da dolazi vreme kada će mnogo da se psihička energija promeni i dolaze ti vatreni talasi kosmički koji će zbog kojih će doći do velikih promena u smislu epidemija, bit će raznih kataklizmi, katastrofa, umiraće veliki broj ljudi, a naročito oni koji su zli. E sad, pod tim zli, ja mislim da je da su oni, ti vidovnjaci, mislili na ljude koji su na nižim stupnjevima svesti, ljude koji su više ogrezli u taj materializam, gde smo, delimično i svi mi, opet, ja sam to malo prije rekao, meni je stalo do pregleda, meni je stalo da ipak tu zaradim. A kom nije, mislim, ono, moraš od nečega živjeti i hraniti porodicu. Meni jeste to stalo, samo opet gledam gde je granica, da ne pređem tu neku granicu, svoju, ajde kažemo, svoj taj neki moralni kodeks. I da, rekli su to i rekli su da će stradati najviše ti ljudi zli, ogrezli u materijalizam, da će doći to vreme, ljudi će to vide kao apokalipsu, kao nešto naročito loše i zlo, kada krenute, a već je krenulo, mislim, imali smo skoro i epidemiju, imamo sad ratove, je li tako, svašta nešto, imali smo zemljotrese, tako da je to praktično uvod. Ljudi će to vidjeti kao zlo, a u stvari to je zbog te suprotnosti tih novih energija koje dolaze i ovih energija koje trenutno postoje u čovečanstvu, jer još uvek tu treba da se to iščisti u ljudskoj psihi. Ta tuga, pošto mnogo ljudi vibrira lošim emocijama, negativnim emocijama, i onda kad se to sredi, ti zli ljudi, praktično ti ljudi koji su sa lošim vibracijom, ja mislim da su na to mislili, e onda će oni da, onda će, kada će se to izniveliše, kreće zlatno doba i zato na apokalipsu praktično treba gledati sa te pozitivnije strane. Šta misliš ti o svemu ovom? Pa ja nekako mislim da narodu u celini neće biti bolje, ali pojedincima koji se probude hoće. Da. Znaš, možemo da izbegnemo dešavanja i da se povučemo, da ne nastradamo. Ali ne možemo da izbegnemo posledice tih dešavanja koja smo izbegli. E sad, evo, pitao bih te, kako se tebi čini, u kom smeru sada kreće čovečanstvo i kolektivna svest i kako ti vidiš budućnost Srbije, Bosne i balkanskih zemalja u narednih 10 godina? Kod mene su dosta pričali da, da će biti teško, da nastupa težak period, ali da iznad Srbije i generalno iznad Balkana neće letiti bombe, da će ovde biti mirnije i kudi kamo, ajde kažemo, bolje nego na zapadu. Ja se uzdržavam od takih predikcija iz prostog razloga što nisam ni astrolog, nisam ni vidovit, ne znam, bi bilo najpoštenije da kažem. Ma da, ma naravno. E sad, reci mi šta misliš o toj digitalizaciji i šta nam dolazi sa njom. I nastoje li oni koji jel, vladaju, koji upravljaju vladama, predsednicima, državama, nastoje li oni da potpuno ukinu privatnu svojinu? Šta misliš o tome? I hoće li biti neki novi model totalitarnog komunizma, tobože jednakost, u stvari socijalni bodovi za poslušnost. Da, to si lepo rekao. Pa ne moraju da budu socijalni bodovi za poslušnost, mogu da budu socijalne aplikacije za poslušnost. Digitalizacija zapravo, to je svima jasno, služi kontroli, a ne olakšavanju života.
kako oni to vole da predstavljaju. A njena najveća uloga je da jednostavno i brzo možete isključiti ili promeniti podatke za pojedinca ili za ceo narod koji vam se nešto ne sviđa. I da on tu ne može ništa. Pritom, u obrazovanju, recimo, digitalizacija olakšava posao, ali ubrzavanjem protoka i gomilanjem podataka dobija se površnost i naravno gubi sposobnost razmišljanja i dolazi do toga da se razvija samo to automatsko reagovanje bez razumevanja. Pamćenje takođe nema više smisla jer je sve dostupno na mreži, što da pamtiš kad možda klikneš Google-u i ljudi se brzo zaglupljuju. Da ne govorim još o podacima koji se tamo serviraju kako je to, da kažem, ispiranje mozga. Tako da digitalizacija je osnov za informativnu manipulaciju. To je elegantnije sredstvo od medija i nevidljivije. Mediji su menadžeri javnog narativa. Prvi korak u svim tim projektima je obično dirigovan, ali kasnije sve radi inercija. I tako i ljudi koji održavaju sistem, oni možda nisu svesni šta rade, oni samo to rade. To dovodi do digitalne demencije. Dakle, imate samo fragmentarnu sliku svega i reagujete samo na stimulans. Bez promišljenja koje traži naravno vreme, a vi ste naviknuti da nemate mogućnost koncentracije duže vreme. Dakle, samo inercija i prepuštanje automatskom odgovoru. I što se brže krećete, kao gliser po površini vode, manje ćete moći da istražite dubinu. I to je jedna od uloga digitalizacije. Digitalna demencija, i zato je recimo 19. vek koji nije imao digitalnu tehnologiju, bio stvaralački. Jer stvaralački čin traži vreme, traži posvećenost. Evo najbolji primer, kad si postavio pitanje, mi je došao maksi aplikacije za kupovinu. Se afirmišu. Sve kao, evo, i sad, pošto zašto bi neko uopšte koristio to? Znaju da ljudi to ne bi koristili. Ali, kroz njih možeš da imaš popust. E, ljudima je to važno. I tako će svi da nasednu na maksi aplikacije. I samo će reći jedan, pa te nema tu ničeg lošeg. E, ili recimo ove digitalne kase, umesto živih kasirki. Smanjivanje ljudi sa kasama kroz beneficije korišćenja digitalnih uređaja, Kobayagi radi aplikacije. Vlasnici, što ću kažem, vlasnici korporacija sigurno to ne rade zato što žele ljudima dobro. Tako žele veći profit, a manje troškove. Šta misliš, šta je jeftinije kompaniji? Jedan radnik ili jedan aparat? Sok, najobičniji tetrapak u flaši, nije bitno. On je nekada sadržavao voće. Tako. Danas je od voća ostala samo slika na nalepnici flaše, a voće su zamenile arome, sintetičke boje. Nije to bilo preko noći, ali su ljudi videli, čekaj, ovde možemo da uštedimo, i ovde, i ovde, i ovde, a profit može bude za toliko veći. Da, da. Da, izvini, još jednu stvar. Deca od malena, kada sam pričao o tome, su recimo, apropo onoga šta se daje, šta se nudi, kad si ti rekao da nudiš sadržaje koji su uglavnom pozitiva. Deci se od malena, recimo, nude nasilni filmovi, igrice sa pucačinama. Na nekog to neće delovati. Ja sam to igrao, na mene to nije delovalo negativno uopšte. Niti me transformisalo da sad ja imam drugi stav o tome. Ali na veliki broj ljudi to će delovati. A šta znači recimo ta pucačina i te igrice? Ima jedno suptilno, suptilno dejstvo koje je potpuno subliminalno. A to je da se ne vezujete za bol žrtve. Prosto to je meta, ništa više. Vi je likvidirate. I to roditelji recimo ne sprečavaju, iako je to predvorje ubistvima, kao stadion i predvorje vojskama kojima je posle lako narediti ih idete u jedan kolosek. A u ostalom, kako bi oni reagovali na igricu gde deca recimo uče, evo, ajde zamisli to, ti si roditelj, tvoje dete, ne znam, gleda igricu, ali igrica se sastoji ne iz ubijaš čoveka, nego učiš kako silovati osobu kad poraste. Sad neko će da se pronerazi da kaže, pa to je strašno. Čekaj, razmisli. Je li to strašnije ili je li to manje štetno nego kad se ubija drugi čovek? Naravno da nije. Ali vidiš, ja ti garantujem da bi
da bi haos nastao ako bi neko stavio igricu koja vežba čoveka kako da siluje posle nekog kad odraste. Ne znam da li me razumeš, nisam možda lepo objasnio. Nedavno smo recimo imali ovo predaju oružja kao meru bezbednosti građana zbog ubistava, jel, vatrenim oružjem. A znaš li koliko dnevno na stotine ljudi izgubi život u saobraćajnoj nesreći? Pa po toj logici bi trebalo da građani predaju svoje automobile. A te koliko bolesti sa odloženim smrtnim ishodima izazivaju hrana i piće? Pa se proizvođačima ne zatvaraju fabrike, tako? Mislim, razumeš šta hoću da kažem? Naviknuti smo da nešto što je pogrešno bude kao normalno. Sve to kao normalno. Jesmo permanentno bili na tome. I onda što ima loše u igrici? Pa nema ništa, zašto se ja nisam navukao? Pa ti se nisi navukao, ali dovoljno je jedan da se navuče i da napravi masakar. I šta ćeš onda? Da li tu sad ima neke odgovornosti? Ajde, možemo o tome da pričamo. Evo ovako, sada pređemo malo na filozofski deo. Zanima me šta ti misliš, šta je to svest? Mislim da je ovo jedno od najtežih pitanja. Šta je to svest i šta je bitnije? Ljubav ili budnost? U smislu, može li uopšte čovek imati ljubav? Ne govorimo o onoj zaljubljenosti gde ti imaš, osjećaš požudu i hteo bi da spavaš sa osobom koja ti se sviđa. Nego govorimo o drugoj ljubavi. Dakle, može li čovek uopšte imati ljubav ukoliko nije probuđen iz ovog matriksa? U tom smislu, šta je bitnije, ljubav ili budnost? I ono prvo, šta je to svest? E pa evo sad, pošto si te sad postavio pitanje na mom terenu, za mene to nije tako teško pitanje, zato što sam dosta jasno sebi predočio o čemu se radi. Svest je sistem koji svojim fokusom generiše stvarnost. I kao individualna perspektiva, sam učestvuje u avatarima koji su mu sredstvo interakcije. Eto, to bi bilo recimo onako najsažetije, ukratko. Možete da ponoviš još jednom, molim te. Znači, svest je za mene sistem. To je sistem koji stvara stvarnost onog časa kada fokusira ono što stvara, što želi da stvari. Znači, želja, misao. I to radi kroz individualnu perspektivu, kojom sama ta svest, koji je kreator, tvorac, učestvuje jer je u avataru, u tom filmu, u tom životu, u toj predstavi, sa drugim avatarima koji su mu sredstva interakcije. Znači, kao, zamisli ovako, ti si misao, tvoje telo je avatar. Ti ulaziš u svoje telo i tvoj fokus stvara ceo svet oko tebe, znači set u kome ti želiš da se igraš, uključujući i ljude koji su ti u blizini s kojima imaš interakciju, objekte, predmete, događaj, mesto, sve. I sad ti glumiš. Jedina stvar je što mi se ne sećamo da smo mi svest koja je došla da glumi. Jer da smo svesni, ne bi bila draž te igre. Jer bi mi znali da se pretvaramo. Zato, recimo, dete može da se igra vrlo uspešno, da zamišlja, ja sam sada kauboj, indijanac, mama, tata, svemirac. A kad odrasteš, nekako ti to ne ide od ruke, otak. E, to je zbog toga. A drugo što si postavio, to je sjajno pitanje, to mi niko nije postavio, za ljubav i budnost. Ljubav ili budnost, ti si postavio jednu negativnu premisu. Ja bih rekao da su ljubav i budnost sinonimi. Jer ko je budan, on vidi istinu. A istinu vidi onaj ko je u ljubavi. Ne može da vidi onaj ko nije. Zašto? Zato što ne možete biti budni, a ne biti u stanju da vidite celinu. Jednost sveta i vas. Da smo svi jedno. A to je perspektiva ljubavi. To je stvarca. Da, Šta da, sam da. treće pitao, nešto zaboravio sam. Pa zapravo to je to. Da. Onaj ko nije probuđen iz matriksa
ne može ni imati ljubav. Ali to je uzajamno zapravo, ta dva. Pa to je, znaš Što kao kako? Krišnamurti, da, izvoli. Reci. Pa što Krišnamurti kaže, ti si limitiran kada si u ego, kada je ego neprobuđen. Limitira, sve je limitirano. Do onog momenta kada shvatiš da misao, da inteligencija koja proizilazi iz misli nije tvoja i da je limitirana. I tek ona inteligencija koja proizilazi iz ljubavi, ajde kažemo iz više svesti, tek je ona nelimitirana. A to je ona inteligencija koja je iz duše, koja ono uopšte ne rasuđuje, ne lepi etikete, šta god da vidi, šta god da čuje, oseti. Tako Sad je. sam malo zalutao, ne znam ni Ne, ja, ne, ali ali znam od šta ti otprilike. kažeš, i odnosno to poznata mi je ta misao Krišnamurtija, i čim si je pokušao na svoj način da interpretiraš, znači da si je osetio da je istinita. Jeste, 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 odlično što si to, što si to čuo i prihvatio. Da, limitirano. Koliko smo u stvari limitirani, A znaš zašto je on, ja bih to sad kad meni postavio neko pitanje, ja bih to drugačije objasnio, ali Krišnamurti je u pravu. Zato što ego je u stvari individualna perspektiva. Individualna perspektiva je, sam je reč kaže, individualna, znači ograničena. Razumeš? A kada imaš, da kažemo, tu božansku svest, kada si Buda, tada imaš osjećaj celine, tada imaš perspektivu iz ugla Boga, znači onog koji sve stvara. Znači, iz ugla reditelja drame, a ne iz ugla glumca koji je akter na sceni. Razumeš? E, akter uvek može da vidi samo iz svoje pozicije. Bez obzira da li je drugi čovek, da li je događaj, i on će se videti subjektivno. Svaki čovek će onda videti subjektivno. Pa gde je istina? Niko ne može da vidi istinu. Tako da, to je zaista ograničeno. A ego to radi. Ego, ja sam sad recimo na predavanju imao ilustraciju sa dve ribice. Jedna je u okeanu, druga je takođe u okeanu, ali unutar jednog akvarijuma. I sad, ova koja je u akvarijumu, to je religiozan čovek, na primjer. Ja bih rekao, to je čovek koji ima programe, a to je to sve što ego crpi, od čega se on hrani, čime on formira. I, znači, on ima barijere na svakom koraku. Ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo sme, ovo ne sme, ovo može, ovo ne može, ovako mora da razmišlja, ovako ne mora. On je potpuno učaure. A ribica koja je van, ona je otvorena, ona ima široku perspektivu. Ona vidi učaurenost ove, a ova ne vidi da je učaurena. Razumeš? Tako da, to je to. Kad si u egu, ti si automatski ograničen. To je tačno. E, ovako, sledeće pitanje, sad ovo ne znam ja koliko je istinito, ali ajde kažemo, možda jeste, da čovekova, to jest čovek, ili bolje reći njegova duša, bira u kom će se telu roditi i kakvo iskustvo će proći, to jest kakvu vrstu iskustva, kakvu vrstu igre će odigrati u ovom telu, u ovom životu. Da li svaka duša to bira na nivou duše. Znači, na ovom nivou gde smo sada ovako mentalno, nama se to čini i verovatno 95% ljudi bi reklo, ma ja ovo nikad ne bih za sebe odabrao, da ja prolazim ovu muku, ovo i pakao ovde na zemlji. Eto, sa tog možda višeg nivoa, duhovnog nivoa, možda muka ta ima potpuno neki drugačiji smisao. Kako ti se čini sve ovo što sam sad rekao? Pa trebalo je da dođeš sad na ovo predavanje posljednje koje sam imao, baš sam o tome pričao, tako da ja mogu sada, ako imam vremena, onako ukratko, ali malo šire da odgovorim na to. Mnoge stvari i u našem životu su nekome mučne, ali neko drugi ih sa zadovoljstvom radi, tako? To zvuči logično. Da niko sebi ne bi priredio, kako ti kažeš, nešto neprijatno. Ali morate imati u vidu da ko je taj koji
tumači, koji daje kvalifikaciju šta je neprijatno. Ego. A ego je, kao što sam rekao, sastavljen od stečenih programa na osnovu kojih smatramo nešto dobrim ili lošim. A odabir, onaj primarni, čini naša svest, koja je iznad tih programa, iznad zabluda i strahova koji ima ego, koji je samo sužena perspektiva svesti. Jel? I svest da, ona bira svoj budući život, svojom željom. Ona je vođena željom da iskusi određene stvari, znajući da će ta iskustva preživeti bez da joj fali dlaka s glave, jer ona je neuništiva, večna i ona je svest. Ego to ne zna. Ego misli da je ograničen, da je ranjiv, da kad umre nema ga više i tako. Svest zna da nema smrti, već je to kratka avantura. Kao ilustraciju ću ti dati slučajeve, malo pre si me naveo na to pa sam pomenuo, kada se deca igraju, ona ulaze u druge likove, imitirajući ono što žele da iskuse. Da li je to mama, tata ili indijanac i kauboj ili lopovi policajac ili junaci iz stripova, filmova, nije bitno. Ali oni idu i na ljuljaške, na tobogane, gledaju horor filmove i namerno rade stvari koje su opasne, koje ih plaše, koje su neprijatne. To je potreba da iskuse te osjećaje. Ili da kroz njih dosegnu nešto što žele. E, kada je neko u tom stanju, a to su uglavnom deca manjeg uzrasta, oni se osjećaju potpuno ispunjeni. Zato kažu, igra im je najvažnije. Da, zato što i svest isto želi i to radi s našim životom. Kad je neko dete maštalo, recimo, o ugodnom životu, da ima svoju ljubav, da bude bogat i slavan, pa nikad, to je njima dosadno. Oni uvek maštaju da budu u nekoj priči gde je drama, gde je neizvesnost, gde je opasnost. To je bila tema igara, tako? I naših. Problem, bol, neprijatnost su putevi koji dušu zadese, kako bih rekao, kada čini greške. Kao što vozači, recimo, žele da se trkaju Formulom 1, ali kad naprave grešku i kad se slupaju u tim brzinama, oni mogu i život da izgube, ne samo da se strašno povrede. Ali to ih ne sprečava da se prijave za trku, tako? Dakle, problem je u tome što su nam u oblasti duhovnosti ponudili, da tako kažem, dve opcije, među kojima je skrivena treća. Koje su to dve opcije? To su New Age i teološka crkvena opcija. New Age plasira reinkarnacije kao školu života da biste diplomirali. Zašto? Znači, svest nije evoluirala, pa treba da se razvije. Pa onda bi morali da imamo sačuvano sećanje. Čemu škola gde zaboraviš šta je bio prethodni razred? Tako. I druga stvar, šta ćemo kad diplomiramo? Ideš u neki raj gde si u nirvani, ne znaš za sebe. New Age ideja nije istinita. Sa druge strane, imamo, rekao, teološku crkvenu priču o jedinom životu, nakon kojeg si ili u raju ili u paklu, u zavisnosti od svojih dela. To je još gore, neistinita. E sad, prvo treba znati da ovaj virtuelni Matrix nije stvorio Bog, tvorac univerzuma, nego je ovaj fizički Matrix stvorio niži entitet, Demiurg. To je takođe svest, deo svesti, ali koji ima suženu perspektivu. E da se našalim tako, koji ima prisustvo ega u sebi. Prevodu čovek. Biće, čovekoliko biće, ne mislim fizički telesni čovek. I on je van naše dimenzije, jer je stvorio ovaj set. Set, odnosno set, koji drži duše, da kažem, u tamnici. Da se izrazim slikovito, da me neko ne uhvati za reč, pa da misli da sam to stvarno mislio. Mi treba da shvatimo šta je suština zapravo izlaska
Mi treba da shvatimo da mi možemo da izađemo iz tog zatvora. Ali da bismo to uradili, ne smemo priznavati ni hinduistički, ni judeohrišćanski, ni naučni materialistički koncept postojanja. Svi su oni propagandno oruđe, oni koji žele da vi ne shvatite da ste u dobrovoljnom zatvoru, u tamnici gde upućujete molitve tom upravniku zatvora, a ne ultimativnom kreatoru, to jest višoj svesti. Isus je kapija za ultimativnu svest. Krišna takođe, ali ne kroz tumačenja sveštenika. Recimo, na sanskritu ima jedan termin, pojam, zove se samsara. Ne znam da li znaš šta to znači. Samsara je krug uzastopnog rađenja i umiranja. U smislu života koji se... Ne, i sad, oni tako uče, njihova istočnjačka tradicija, da je oslobođenje čeka čoveka koji izađe iz tog začaranog cirkulum viciozusa koji se ponavlja, to je rođenje, smrt i tako reinkarnacija do besmrća. I onda sad, kako ti da shvatiš da izađeš iz toga? Suština je u jednoj delikatnoj finesi. Ta samsara se dešava samo iz razloga što ne znaš. Znači, nisi probudio sve, nisi svestan da si ti kreator sveta u koji ćeš da uđeš sledeći put. Da ti biraš da li ćeš da uđeš. I onda ko gluvo kuče, umre, odmah se rodi, odmah nastavlja dalje, odmah umre, odmah se rodi. On ne može, on nema načina da misli, nije mu data, neko joj kaže, čekaj, stani, dok si u životu, stani, ajde razmisli. Šta se dešava? Ti ovo kreiraš. Ti uvek u sledećem životu dobijaš set onakav kakav ti zaista duboko u svom biću želiš. To ne mora da bude uvek pozitivno. Ono što je najintenzivnije u našem biću mogu da budu strahovi, pa će nam se sledeći život vrlo loše koncipirati. E, to nam niko nije rekao, ni New Age, ni religija. Mistici su znali, da, ali pričamo o zvaničnim mojima koji žele da dominiraju čovečanstvo. Oni nam to nisu rekao. I naravno da se rađamo i umiremo, rađamo i umiremo, rađamo da u beznačnosti treba da se prekine to, da mi uzmemo, kako se kaže, uzde u svoje ruke. A niko nam nije rekao da mi stvaramo u koji ćemo život i kakav će da bude dođe. Da mi možemo da biramo. E, to je prosvetljenje. Znači, ne da ti ne uđeš u samsarom, a ulazi ti u živote, menjaj ti, inkarniraj se 300 puta u isti ako hoćeš. Nije sporno to. Ali da znaš da si ti taj ko je komandant parade. A ne, tup, umro sam, vidim belu svetlost, idem ka beloj svetlosti, pop, evo me, rodio sam se opet, mamak, me, i kreće život. I onda dođeš do štapa i ja sam sad star, ne mogu da mislim, neću da umrem, plok, umreš, evo, opet se budim i obidim još. Pa daj dok si ovde, uđi u buđenje svesti pravom informacijom, da shvatiš ko si, kako ovo funkcioniše, i onda ćeš ti da budeš gospodar, da li hoćeš da se inkarniraš ili nećeš, koliko puta hoćeš, kad. Na Tibetu to imaju, u tibetanskoj knjizi mrtvih čak se to i kaže na jednom mestu, malo uvijeno, da zapravo umirući, a to se ne odnosi samo na umirući, nego na svako večer, ali to je sad druga priča, ne mogu sad, to sam na predavanju pričao dva sata. Možeš da biraš kako će ti izgleda svet u koji ćeš ti da uđeš, jer ti njega stvaraš. Ne postoje ti svetovi. Ja sam se fascinirao kada sam, pošto mi interesovalo hipnozom, sam se bavio još kao pubertetlija, regresija i prošli životi. I fasciniran sam bio kad neko kaže, ja pravim seanse, ovo ono, i drugi su pravili seanse, mnogi danas prave seanse, vrate ljude u prošli život i kao sve super, sve nam je jasno, bili smo ovo, bili smo ono. Međutim, kada sam ja to radio, to nisam našao niko od Dolores Cannon, niko od Michaela Newtona, nigde ne govore jednu stvar, ja prosto sumnjam da su oni radili kako treba. A to je, možete istu osobu vratiti u istu godinu, ona će biti druga persona. Kako to? Meni se to dešavalo.
Što znači da nešto mnogo nije u redu sa tim konceptom bivših reinkarnacija. Zašto? Zato što niko ne objašnjava da reinkarnacije su simultane. Ne moraš ti prvo da umreš da bi se sutra rodio. Ali to je priča za predavanje, sad ne mogu detaljno. Da se vratim na ovo da bi priveo kraju pitanja. Dakle, suština je vaša svest želi iskustvo i ona mora da prođe kroz ono što ona želi. Igrom, igrom. Ja ako želim da oprobam Formulu 1, naravno da budem spreman da ću možda i da sletim sa staze. I zato ne bira svako Formulu 1 da se rodi kao Niki Lauda ili ne znam ko. Neko bira i bezbedan golf, na primer, ili šah. I iskustva mu idu u skladu sa tim. Prvi korak ka ispravnom putu je osloboditi se zabluda koje propagiraju najmoćnije institucije. Na primer, psihopata će biti kao dete i kao odrastao psihopat. I tu nema izlečenja. Ako ga pustite posle, recimo, odležane kazne, verujući da se ono popravio, on je hodajuća opasnost. On ponovo da li je silovatelj ili ubica, pa ne. A to možete da vidite na recimo, još kad su deca mala, to se ispoljava. Ali psiholozi očigledno nemaju tu pravu dijagnozu. Deca koja recimo vole da muče životinje, i nemaju osjećaj neprijatnosti kada nekome oduzmu život i ne osjećaju tuđu patnju i tako da. Znajte da su to prikrivene psihopate koje možda budu normalan život imali kao normalni ljudi, ali oni će se ispoljiti samo kada nađu se u toj situaciji koja ih provocira na to. Recimo, nađu se u ratu ili budu izloženi nekom vidu psihološkog pritiska. Recimo, mnogi postanu sportski lovci, što je meni strašno licemerje. Lov nazvati sportom. Pa valjda u svakom sportu obe strane znaju da učestvuju u igri. Evo ja ću da lovim ljude po šumi, oni nek beže, to je za mene sport, što to ne bi bio sport. Što se tiče tih regresija i silnih nekih terapeuta, pa ja nisam baš siguran koliko ti regresoterapeuti zaista vrate nekog u prošli život ili jednostavno samo ga povežu sa nekim iskustvom. A i pitanje je sa kakvim iskustvom kad dođu na taj astralni plan, da li oni to vide svoj život ili vide neki tuđi život. Mislim, to je jako komplikovana tema, gde se tu ode i jako je to diskutabilno. U svakom slučaju, moje jedno iskustvo sa Ljubicom Spasenović je jako pozitivno. Dobio sam neke nove uvide vezano za svoj karakter i rešenje nekih svojih dilema i problema. Tako da bi to na mene imalo jako pozitivan uticaj, ali ne kao uvid u prošli život, nego više kao komunikacija sa samim sobom. A evo sada ovako... Ti si baš napravio tu jednu distinkciju i to je odlično što si tako rekao. E, da, drago mi je da imaš pozitivno mišljenje o tome, a evo ovako, svakog mog gosta sam ovo pitao, a tebe ovo moram da pitam, evo ovako, kao što minus ne postoji bez plusa, ovo znaju moji gledalci da se malte ne svakog, naročito oni koji me prate odavno kad sam krenuo, sudbina je slobodna volja. Dakle, kao što minus ne postoji bez plusa, u ovom svetu dualnosti kome živimo ili svet bipolarnosti gde ne znamo da li je hladno pre ako preko toga nismo osetili kako je kada je toplo, nećemo ni slušati svakog dana na TV-u vremenska prognoza danas je 27, danas je 27, sutra, prekosutra, nastro, danas je 27. Ako je uvek 27, pa niti ćemo mi to hteti da slušamo, niti će bilo ko to pominjati. Znači, temperatura neće ni postojati, bukvalno. E, u tom smislu, kada ne postoje polarnosti, minus ne postoji bez plusa, da li isto tako predodređenost, to jest sudbina, Božji zacrtan put, jo, ne može postojati kao jedna polarnost bez postojanja nepredodređenosti, to jest slobodna volja. Ja biram hoću li skrenuti levo ili desno,
nikakav utjecaj nema Božja volja, nikakav put nije već predodređen. Dakle, imamo s jedne strane predodređenost, sudbinu i nepredodređenost, to jest slobodnu volju. Da li ta dva ne mogu postojati jedan bez drugog, kao što minus ne može postojati bez plusa? Pa već je u pitanju dao i odgovor. Da, ne možemo registrovati levo ako nemamo pojam o desnom. Ne možemo poznavati svetlost ako ne postoji tamo. Biće svest upravlja vašim egom. Ali ne znači da će on sprovesti sve što biće želi. Jer ego je filter programa. On je, kažem, opet ograničena subjektivna perspektiva. I onda je delikatno pitanje zapravo ko sprovodi slobodnu volju. To nisi rekao. Ti si postavila da li je slobodna volja, da li ne u ovom ili onom kontekstu, ali nikako da kažeš ono najvažnije. Ko je taj ko sprovodi? Jer od toga zavisi odgovor. Ako pišeš pismo, daću ti analogiju, ako pišeš pismo na harti, jel to radi olovka ili tvoja ruka? Šta misliš? A, valjda... pa, to je... Ko? Da, da, da. Slobodna volja. E, to radi tvoj um koristeći se tvojim telom i olovkom. Tako, tako. Tako. Svest, svest, da. Tako je. Tako da ljudi ne razumiju uopšte šta znači slobodna volja. Oni misle kad ego hoće levo, onda ja idem ili mi neko rekao moram da idem levo. Oni to misle da je to slobodna volja. Gurdžijev i Tesla su dobili uvid kada su izjavili da čovek nema slobodnu volju, nego da je automat kosmičkih sila. I oni su bili u pravu. Ma kako se to nama činilo neprihvatljivo. Jer nam se čini da mi imamo izbore i da mi biramo u skladu sa tim dobijamo posledice. Tako. Međutim, mi na nivou avatara ne biramo ništa. Ali naša duša bira, naše biće, da budem precizniji, je izabralo da prođe kroz ono što želi. A ego je tu kao zavesta, on tu smeta. On tu obstruira. Sužena perspektiva, kako sam rekao. On nas ometa da vidimo istinu i mi stičemo utisak zbog njega da se on pita. To je da mi sami odlučujemo kako bi ti rekao. Ono što je sigurno je da posledice ne dobijamo na osnovu dela i odluka ega, koji umišlja da ima svoju volju, to je nesporno. Posledice dobijamo na osnovu namera, odnosno misli, to jest refleksija našeg ega. Kada nas, recimo, nešto privlači da uradimo, ili nas odbija, pa ne uradimo, na primjer, mi mislimo da je to što uradimo ili ne uradimo proizvod naše volje. A zapravo smo programirani automati, kako kažu. U kom smislu? Na ovom nivou smo određeni, ali na nivou bića imamo volju koja je menjačka. Čak i to, da li ćemo slediti ili ne, put koji nam je biće dalo, je zapravo njegova volja. Ali ego ima utisak da on bira. I ne pitajući se. Jer on se ne pita uopšte zašto mu je na raspolaganju dat, recimo, baš taj i taj izbor. On se to ne pita. On nije svestan da je i on uslovljen. Da je on već stavljen u neki kontekst. I onda mu je dato tu malo nešto da vršlja. Evo daću primjer. Pa će možda biti jasnije kad napravim analogiju. Zamisli da je svest namenila tebi da ti budeš talentovan za, da je reci jedan posao koji bi se bavio. To ne znam, recimo hipnoterapeut ili fitness instruktor ili kako god, ne bi. Nije bitno. Fitness instruktor. I sad tebi svest nameni da budeš talentovan za fitness instruktora. Da to radiš najbolje i da je to tvoja životna misija, da tako kažem. Ali na ovom nivou ti imaš određen opseg slobodne volje koju odabira tvoj ego i ti imaš izbor da to prihvatiš ili da, i da razvijaš, naravno, u skladu sa voljom bića, a imaš izbor da to odbaciš i da se, recimo, baviš nekim isplatljivijim poslom, da budeš moler, na primjer, jer to ti se isplati više. Tvoja je slobodna volja u tome da izabereš da li hoćeš da razvijaš ono zbog čega te biće stavilo
ili ne. Ali nemaš volju da biraš da li si ti talentovan za fitness ili za molere. Jer na nivou bića ono zna šta ono želi, ono ti kao, ti postaješ njen automat. Jer avatar je, jer prikaz tebe, to nisi ti. To tim prikazom upravlja igrač koji je za kompjuterom, u ovom slučaju analogija, znači svest. Dakle, ne pita se avatar, ne pita se ego, ne može on da misli. Ti koji si nevidljiv, ti komanduješ. To je kao, ja se setim kad sam imao mačora, on je ovaj, ja sam, kad sam bio mali, pa sam igrao se s onim autotićima, znaš, na daljinski upravljač. I ja sad ovaj, teram automobilčići na njega. I onda on udari u njega i on njega šapom udari. I sad ja onda dalje opravljam. On gleda sve vreme u njega i nervira ga što ga on, što on napada. Umesto da pogleda mene i da skoči na mene, jer ja upravljam ti. On ne vidi da sam ja komandant tog automobila. On misli da automobil njega napada. I on se bori protiv automobila. E, u tom smislu isto mi vidimo ego, vidimo čoveka, mi mislimo on se nešto pita. Na ovom nivou on se pita samo da li će da ispuni ono što mu je dato da ispuni ili ne. I ako sad mi promašimo život i budemo povučeni za nečim što nam sistem nudi kao unosnije, perspektivnije, a zanemarimo ono zbog čega smo došli na ovaj svet, šta je naša misija, odnosno šta je volja bića, e tad mi, kako bih rekao, ne ispunjavamo ono zbog čega je biće to sve i organizovalo. Ja sam sad ovo uprostio da bi bilo jasno. Naravno da to nije bukvalno tako, ali je to suština. Jer iako znamo da je sudbina predodređena i da nikako neće moći da se izbegne plan iskustva koje je želelo biće, i iako znamo da je ovaj svet simulacija, jer mnogi mi kažu, pa čekaj, ako je sve to iluzija, ako je sve to simulacija, pa čekaj, a ja znam da je simulacija, pa što onda da učestvujem u ovome, onda nema smisla ova igra. E pa nije. Jer to je kao kada bismo znali da je rezultat utakmice namešten, pa izađemo na teren i kažemo, ma neću ja ni da trčim, pošto je rezultat namešten, znam koliko će golova da bude, meni je sve jedno da ću i da trčim ili ne. Ne, ne, ti moraš da odigraš svoju ulogu na terenu. Moraš da odigraš svoju ulogu u teatru koju doživljavamo kao stvarnost. Eto, to je otprilike odgovor na tvoje pitanje. Nadam se da je bilo jasno. Da, super. Simulacija, super reč. Eto, i mogućeg eventualnog naslova. Ovaj svet je simulacija. E, ovako, Gorane, još jedno pitanje za kraj. Koja je po tebi najbesmislenija stvar iz života? Neki primjer, ako imaš. E, imam dva. Nemam jednu stvar, imam dve stvari. Jedna je plastična veza koja spaja novi par čarapa, a drugo je plastični čekić ono, za emergency exit u autobusima. Nikad ničemu nije služio, niti može da služi. Čak i kad bi se nešto, ne da je Bože, desilo u autobusu. Da, zanimljivo, da. Eto, to je kad me pitaš besmislenim stvarima. U svakom slučaju, ovaj intervju nije bio besmislen, baš naprotiv. Ja sam uživao od samog početka, verujem i gledalci, i čim ste sa nama ostali do samog kraja intervjua, evo još jednom da naglasim, imate dole linkove gde možete zapratiti Gorana. Ispod tih linkova ostavit ću moje društvene mreže, pa zapratite i Profu. Tu, pored Viber i Telegram grupe, su i Facebook i Instagram i naravno YouTube kanali Profa Podcast i Profa Podcast 2. A na ovim drugim mrežama, na Facebooku i Instagramu, eto tu mogu i Telegram i Viberu, tu mogu objaviti sledeće dešavanje. Iako Goran dolazi i bude naš gost, eto tu ću objavljivati. Tu naravno objavljam i ove neke najnovije vesti i najnovije intervjue koje izbacujem. Gorane, hvala još jednom što si bio moj gost. Hvala na vrlo interesantnom i jakom intervju.
Hvala i svima koji su ostali sa nama do samog kraja. Svima želim sve najbolje, živi i zdravi bili i vidimo se u nekoj od narednih emisija. Gorane, hvala još jednom. Hvala, Miloše.